pod Aleksandrom Vučićem dobija izlaz na more, otvaraju se čitave, na desetine fabrika stranih, domaćih. Zemlja smo koja najuspešnije bije bitku i sa koronom, ali i sa ekonomskim posljedicama korone. Za to vreme ne narodna opozicija, kako je nazivaju pojedini mediji, kao u stilu Lešinara, napada predsjednika Vučića, možda jednog od najpoštenijih ljudi u istoriji koji su vladali Srbijom, pa Srbijo svakako, ako čitam njegove medije, jedan od tih Lešinara, da tako nazovemo, opozicioni koji napadaju Vučića, iako moram da priznam, ja to je sve manje, je i Nemanja Šarović iz pokreta Ljubav, Vera, Nada. Gospodine Šareću, šta vama toliko smeta u svim ovim uspesima koje Vučić postiže da ga i dalje kritikujete i napadate i da, eto, toliki ljudi su prestali da ga kritikuju, međutim, vi ne odustajete. Pa jeste, ko vas plaća? Znate kako, meni se čini da korona je ništa prema ovoj epidemiji koja vlada opoziciji. I opozicija bukvalno tu padaju kao snoplje pokošeni. Jedan dan su protiv Vučića, sutradan menjaju ploču i kreću sa hvalospevima. E sad, na koga konkretno mi? Čime je on to? Pa znate i vi, sve ove koji se dojuče predstavljali kao opozicija, od SS-a, POKS-a, Šapića, Stamatovića, bukvalno vi svako jutro treba da pogledate ko je još uvek tu. Vi ste lepo primetili da je to jato Lešinara, pod znacima navoda, koja napada predsednika zbog svih njegovih uspeha sve manje. I tačno je da jeste manje. E sad, čime on zaprašuje to jato, to je veliko pitanje. Ili vakciniše. Pa ne znam šta im radi. Raiffeisen. To je, izgleda da je Raiffeisen. To bi mogao da bude odgovor. Obično je odgovor u Raiffeisenu. Da li u Raiffeisenu, da li u nekoj drugoj banci, ali iskustvo nas uči i to i vi znate da je to uvek povezano sa određenim privilegijama. Ne znam, meni je to neshvatljivo i šokantno i neto. Dobro, Leo, kad vidimo vest u srpskim medijima da posle cara Dušana po prvi put ponovo dobijemo izlaz na more, pod Vučićem, šta vi mislite o tom? Vučić se stalno poredi te sa carom Dušanom, te sa Titom. Ako ste gledali pre neki dan otvaranje one brodske prevodnice, kako kaže, evo, to je Tito izgradio, hvala mu, niko to drugi ne bi mogao u to vreme, evo, sad bi se nama mnogi bunili što mi to radimo i gradimo, ali posle toliko i toliko godina mi smo ti, znači posle Tita Tito, mi smo ti koji su to obnovili, pa onaj komandni toranj napravili, pa ubrzali sad prelaz brodova i tako dalje. To i ta izlaz na more, u stvari, koju on pominje. Pa jeste, naravno. Jako su nekim se obradovali Solunu, Dubrovniku ili Barbaru. Vezano, mislim da tu priču o velikim uspesima Aleksandra Vučića najbolje objašnjava onaj vic, mislim da ga i vi verovatno znate, gde čovjek kaže imam ovo, znam ovo, imam ovo, samo kaže imam jednu manu, a ko je to mana, kaže pa mnogo lažem. E tako i Vučić, kod njega je sve idealno, Srbija je ekonomski tigar, mi smo prvaci sveta u borbi sa koronom, on je najpošteniji na svetu, ministri su mu najsposobniji na svetu, sve je divno i krasno, ima jednu samo veliku manu, a ta mana je da mnogo laže. Prema tome, ja Aleksandru Vučiću ne verujem bukvalno, mislim i kada kaže koliko je sati, kad kaže koji je dan, ja mu apsolutno ni to ne verujem. On je čovek koji iz dana u dan čini mi se da sve više laže i čini mi se da sve više i sam veruje u te svoje laži. Ne čini li vam se da se približamo izborima i da će oni možda biti i brže nego ono što bi trebalo po zakonu početkom sledeće godine, da ćemo možda imati izbore na jesen, bar ako se pogleda zadnjih par dana medijskih nastupa predsednika. Čini se da su stvari malo ubrzale, povećale, megalomanskije su nego recimo u prethodnim nastupima. A možda je to i odraz njegovog psihičkog stanja, pazite, ipak su prethodnih dana bile i velike vrućine i nemojte misliti da i to ne doprinosi tom njegovom zanosu, a za Vučićevu ljubav prema medijima svi znamo odavno, to nije ništa novo. E sad, ako pogledamo, ranije smo pričali kako Vučić i šta je Vučićev cilj u jednoj od ranijih emisija, ja sam rekao da je njegov cilj da i narednih godinu dana ili godinu nešto do tih izbora budućih drži opoziciju u istoj temi u kojoj je držao i pred prethodne izbore. Pred ove izbore, od kojih je sad već više od godinu dana, podsjetiću vas maltene, znači evo skoro 13 meseci čitavih, Vučić je stalno opoziciju držao
u toj temi da oni kukaju kako je njima teško i kako nemaju dovoljno medija, kako nemaju dovoljno para, kako oni ne mogu da ga pobede, to građane Srbije ne zanima. I Vučić je uspešno, evo već duže od godinu dana, uspeo da opoziciju na ovaj ili na onaj način natera da ih praktično zamrzne i da im oduzme najdragoceniji resurs koji imaju. A taj najdragoceniji resurs je vreme. Umesto da se ide u narod, umesto da se ljudima objašnjavaju konkretne stvari, konkretne laži, oni pričaju pregovorima, pa imamo pregovore pod Vučićevim okriljem bez stranaca, pa imamo pregovore pod okriljem Evropske unije, a vi vidite da se to sve svodi na isto. Svodi se na to da i ovi koji su prozapadni i ovi koji kao nisu, jedu, ja bih rekao slobodno, jedu Vučiću iz ruke. Vi ste videli sreću kada on ih tamo poređa na ovim sastancima sa tom opozicijom koja kao htela da razgovara bez stranaca, to su svi, apsolutno svi pod njegovom kontrolom. Vi ste videli kako oni, samo da izvinete i vi gledoci, samo što se ne upiške od sreće kad ih postroji Vučić, pa kažu on je nama podno izveštaj, pa obrazložio kakvim je to pritiscima izložena Srbija, pa su oni srećni što su uvaženi, pa pričaju kako je Aleksandar Vučić konstruktivan. Ja se uhvatim za glavu svaki put i pitan se da li je moguće da neko ko kaže da je Vučić na čelu svog kriminala u Srbiji, ko kaže da je on taj koji krade izbore, koji plaća, koji preti, koji je sve medije zarobio i ne dozvoljava da se čuje ni jedna istinita informacija, ko je patološki lažov, da vi onda sednete s tim čovekom za sto i hvalite ga kako je on konstruktivan, kako je bio otvoren razgovor, meni je to neshvatljivo. Znate, kao što se ne može igrati fudbal bez noge, ne može se ni voditi politika bez mozga i bez pameti. Nažalost, ova naša opozicija ne shvata da je time već dala legitimitet Vučiću. Šta kad prođe još 3-4 meseca i kad ostane mesec ili 2 ili 3 do izbora kad kreće otvoreno kampanja, on baci neku kosku onako sa stola i kaže evo daću vam, kao što je ova emisija Reč na reč, daću još nešto, evo napravit ćemo blok prepodne, napravit ćemo blok prepodne, pa ćemo i tu praviti budale od vas, a vi ste sami rekli kako sam ja konstruktivan, kako sam vam izašao u susret, kako ste prvi put slobodno izneli svoje zahteve i tako dalje. Dobro, većina učesnika tih razgovora su i ranije bili konstruktivni prema Vučiću, ali bilo je par iznenađenja, bar za ovaj publiku, da tako nazovem, da ne kažem na glasače. Da. Svakako učešće dosta je bilo. I Dveri, možda Dveri najviše, imajući u vidu da su izjave posle toga da je Boško Obradović bio krajnje zadovoljan na koji način je Vučić rekao da će braniti Kosovo. Jeste, vi ste videli da je njima Vučić kasnije otvorio. Boško Obradović je bio na RTS-u, pa je bio kod ove, kako se zove, žene Željka Joksimovića, Jovane Joksimović, na toj K1 televiziji koja je apsolutno Vučićeva, pa je imao intervju u Novostima, on je njemu malo dao na kaščicu medije. I sad je pitanje, da li on ili bilo ko od tih drugih koji misle da konstruktivnošću mogu da obore s Vučića sa vlasti, ili da će konstruktivnošću doći do slobode medija ili do slobodnih izbora ili do nekakve objektivnosti, da li oni misle da su ta njihova gostovanja nešto promenila? Jesu toliko što su se oni lično srozali u očima onih koji bi možda na izborima glasali za njih. I onda dobijemo situaciju da Vučić baci onako kao gazda, kao Tito, kao car Dušan, jer on voli da bude sve od toga pomalo, baci im neku medijsku mrvicu sa stola, oni su prezadovoljni, kad prođu izbori, kad opet ih sve pregazi, onda će reći pa šta hoćete, jesam vam dao i to, jesam vam dao i to, sve ste dobili ili skoro sve što ste tražili, pa šta sad više hoćete? I opet sam vas pobedio i potukao sam vas još gore nego prethodni put. Emisije poput te Reč na reč ne znače ništa. Ono je, evo vi se bavite novinarstvom i medijima dugo, to je najbesmisleniji format svih vremena. Zamislite u Americi sad duel između predsedničkih kandidata, pa dovedu 6 kandidata, pa oni dobiju po 30 sekundi i tako dalje.
taj format je osmišljen tako da dodatno sroza opoziciju. I ako pogledate Vučića na početku, te dolazi je Martinović, pa ne znam, Sandra Božić, Orlić i tako dalje, što već nije neki nivo, priznaćete, ozbiljnih ljudi, a onda ga je dodatno srozao. Onda je počeo tamo da šalje nekakve mladince iz te Akademije mladih Srpske napredne stranke, koji nabiflaju, na YouTube, ali masno. Oni nabiflaju te odgovore i za njegovo biračko telo, kome se on obraća, oni izlaze kao pobednici svih tih takozvanih duela. Zašto? Zato što kad odaberete temu, kad odaberete sagovornike, pa poređate kako ćete kome davati reč i koje pitanje postavljati. Nismo deca. Vi ste unapred predodredili čitav tok emisije. I svaki put se kreće od opozicije, a onda ovi iz vlasti, iz SNS, SPS-a i još poneko od tih satelita poklapa, čita unapred naučene na pamet odgovore o uspesima vlasti u ovoj ili onoj oblasti, a ovi koji su srećni što su dobili malo medijskog vremena, oni ispadaju uglavnom smešni. To nije način da se pobedi Aleksandar Vučić i to nije način da se dođe do nekakve objektivnosti u medijima. Ako neko misli, evo još to samo da kažem, Vučić se čitav život trudi da stavi apsolutno sve medije pod kontrolu. Od kako je 2012. godine došao na vlast, on je u neverovatnoj ofanzivi. Neke je kupio, neke je satanizovao, dakle radio je sve što je mogao. Uložio je 200 miliona novca poreskih obveznika preko Telekoma da bi kupio dve televizije s nacionalnom frekvencijom B92 i televiziju Prva. On je čovjek koji se neće zaustaviti, koga ništa nije sramota, čovjek koji je stavio Oliveru Zekić da bude predsjednik REM-a. Ako vi sad očekujete da će čovjek koji se toliko trudio da sve stavi pod apsolutnu kontrolu, sada dobrovoljno da prepusti nekome deo svog medijskog carstva i to da prepusti nešto što bi moglo da ugrozi samog Vučića, pa taj ko u to veruje, taj je luđi, dobro, nego sam Vučić. Sad ovako, kad postavite ispodne da su oni prodali, ajde upotrebim taj izraz, za malo prostor u medijima. Da li ja ne znam da li su se prodali. Ili ima još neka pozadina dogovora. Evo zaista, ja vam najiskrenije govorim ono što mislim. Neko će složiti, neko neće. Da li je to nedostatak pameti? Da li su se prodali? Da li je, ja ne znam šta je, evo recite mi vi. Jel vi mislite da je to put da se sruši Vučić? Tako što ćete sesti u klupicu ispod njega, osmehivati se i čekati da vam on nešto da i sad, pa to su ljudi koji su izašli iz Narodne skupštine Republike Srbije i sad su zadovoljni što im on kao predstavnicima, uslovno da kažem, van parlamentarne opozicije podnosi izveštaj i govori kakvim je pritiscima Srbija izložena vezano za Kosovo i Metohiju. Oni učestvuju voljno ili nevoljno. Ja ne mogu da kažem za nekoga od njih da li to radi što je plaćen, što je politički, da kažem, idiot, ali je rezultat takav kakav je. Ja mislim da ja rezultat pravilno sažimam i pravilno čitam. I to sam rekao kako će biti još unapred. Dobro, vi kad sednete s njim za sto, pa ste kao konstruktivni, on je njih bukvalno pripitomio. Kao neke divlje životinje koje skakale, pokušavale malo da ga negde gricnu sa strane i onda je došao, bacio par komada mesa i rekao sad stanite tu svi ispred, pa ako budete dobri, ako budete svima rekli kako sam ja fin i konstruktivan, onda možda prođe još jedna tura. To se svodi na to, možda će neko reći da je grubo. Ali ja mislim, nažalost, da je istinito. Pa bolje je da ja sad kažem ono što mislim, pa makar i ne bi u pravu, ali da makar deo građana Srbije podstaknem da o tome razmišljaju i da to sagledaju na taj način. Vučić je uzeo već godinu dana. Ajde da razgovaramo o pregovorima. S jedne strane vi imate pregovore pod okriljem Evropske unije. Da, imamo taj drugi deo koji je nenarodna opozicija. Evropsku uniju koja je na prethodnim izborima odigrala za Vučića. Jel tako? Koja je folirala pregovore, pa idemo malo na fakultet, pa ovde, pa onde. Održani izbori koji je deo opozicije bojkotovo. Za koje je Evropska unija rekla su bili regularni. I ona rekla, bili regularni,
bila sloboda izražavanja, mogli da se predstave ovim biračima sve izborne liste, sve divno i krasno. I vi sad opet idete kod njih i dozvolite da vas Evropska unija vuče godinu dana za nos da bi održali u sred jula sastanak, jedan na kome su kao malo popričali i rekli držimo sastanak od 17. 18. septembra kad beše, pa će tad Evropska unija izneti nekakav svoj predlog. Zar vi mislite da su oni nešto saznali novo u odnosu na ono što su već znali? Pa im sad treba dva meseca da napišu taj predlog. Pa taj predlog će pisati Aleksandar Vučić. Jeste li videli predstavnike Evropske unije i tu Tanju Fajon i ne znam ko je sve tamo bio, koje njegovi poslušnici Vučićevi najbrutalnije moguće napadaju u svom prethodnom periodu? Nju su napadali sve njegove sluge i medijske i ove unutar stranačke, kako je otela tamo od nekih Jevreja imovinu, kako je ovo, kako je ono, nema šta nisu. Pa jeste videli sa kakvim zadovoljstvom razgovaraju oni sada sa Aleksandrom Vučićem. Dakle, ništa se tu neće promeniti i Evropskoj uniji, ja ne znam da li je moguće da mi za 20 godina ništa nismo naučili. Evropska unija ima svoj interes u Srbiji. Oni ne brinu o dobrobiti srpskog naroda. Ovo stanje sada je posledica njihove 20-godišnje brige i duže čak o srpskoj demokratiji. Vreme Miloševića, ja sam to nekoliko puta rekao i u vašoj emisiji, je bilo zlatno vreme slobode medije. Pogledajte ovo sad, pa tada ste imali mnogo opozicionih medija i štampanih i televizija, bezbroj lokalnih televizija gde su bile emisije, dueli, gde je bilo moguće sučeljavanje mišljenja. Dobro, ali je bilo i ubistva novinara. A sad nema ubistava novinara. A sad nema ubistava novinara. Ima ga podjednako i sad. Sad su ubili sve medije, a bilo je ubistava novinara. Pa šta je sa ubistvom ovoga Pantića? Šta je sa mnogim drugim pritiscima? Prema tome, ne može se reći da je sad... Ako ne greš, Pantić ubijen pre dolaska Vučića na vlast. On je ubijen za vreme Demokratske stranke, da. Ali ja vam o tome govorim da postoji kontinuitet. A Evropska unija ima svoj interes. Ovog puta, od kad je Vučić na vlasti, ne računamo prošlo kada je bio. Ali interes... Nije ubijen ni jedan ovdje. Ne, pa jeste, ja računam to kao kontinuitet. Jer mi od 5. oktobera 2000. godine imamo kontinuitet proevropskih režima. I kao što je Borisa Tadića, pre toga Đinđića i Koštunicu, neko iz Evrope izabrao i podržao da dođe na vlast. I kao što su 2007. čestitali Borisu Tadiću u 5 popodne izbornu pobedu, tako su 2012. Tomislavu Nikoliću. Dobro, ali da vas pitam ovu, da kažem, narodnu opoziciju, kako ih naziva informirovi mediji, koji sede s Vučićem i dogovaraju, ste, ajde da kažem, definisali kao neke pripitomljene kučiće ili neke druge životinje. Ja sam rekao zveri neke, da. Pa dobro. Ajde da kažemo, čovjek je nekada davno pripitomio kuće, a Vučić je sada opozicionare, neki koji su se duže opirali. A zar nisu oni? A šta su ovi drugi? Ovi, ovaj, Đilas, Jeremić, koji ne sede sa Vučićem vamo na razgovorima, nego sede sa Evropskom unijom. Ja mislim da tu nema nikakve razlike. Razlika je u tome što veći deo ove opozicije, koja kao pregovara bez stranaca, mislim da je potpuno i kristalno jasno da su 100% Vučićevi, da su na njegovim finansijskim jaslama i da je on njihov otvoreni nalogodavac. On je praktično tu nacionalnu opoziciju kupio celu. Da se ne lažemo, znači ja govorim ono što mislim. Što se tiče Đilasa, Jeremića i ovih, da li iskreno ili neiskreno, oni očekuju od Evropske unije nekakvu pomoć. Tu pomoć neće dobiti. Jer kao što je nekada ovaj Đinđić bio igrač Zapada, pa bio Boris Tadić, pa bio i Đilas, jedno vreme njihova uzdanica, sada je Aleksandar Vučić. Oni rade za njega. I u ostalom, ako Evropska unija toliko toga radi protiv Srbije, pa pogledajte kako mi učestvujemo već u pregovorima sa Prištinom, kako kažu, pod okriljem Evropske unije. Da li je u tim pregovorima Evropska unija neutralan posrednik? Nije. Nije bilo ni jednom momentu. Tako je. Oni su otvoreno na strani onih zbog čijeg nastanka su nas bombardovali i otvoreno propagiraju njihovu nezavisnost. Srbija je za ovih 20 godina pregovora
izgubila gotovo sve. Pazite, 99. godine, mi smo imali rezoluciju 1244. Govorili su, nije to mnogo. A to je rezolucija koju to vreme priznavao čitav svet i to je rezolucija koja je garantovala Republici Srbiji suverenitet i teritorijalni integritet na celoj svojoj teritoriji, uključujući južnu pokrajinu Kosovo i Metohiju. E sad, za 20 godina, kako kažu, uspešnih pregovora, pa je dominirao Boris Tadić, pa sad dominira Aleksandar Vučić, Srbija je došla dotle da više osim golog priznanja nezavisnosti, nama nemaju šta da traže. Mi smo pre neki dan imali bizarnu situaciju, Vučić je dobio ključeve, odnosno zvanje počasnog građanina Zvečana, a sam nije mogao da ode da ga preuzme, jer mu ne dozvoljavaju. Da. Nije objavljeno, ali mu je odbijen ulazak u pokrajinu. Još jedna stvar je prošla poprilično medijski nezapažena. Pre, ja sad ne znam da li već ima 15-ak dana, Sjedinjene Američke Države su objavile, da, odnosno neka njihova agencija za energetiku i to je njihov ambasador objavio, da je predao Srbiji izveštaj o upravljanju jezerom Gazivode. Pazite, najveći deo jezera Gazivode se nalazi na teritoriji centralne Srbije, 90% valjda. Kako je moguće da Aleksandar Vučić deo teritorije centralne Srbije preda na upravljanje nekoj energetskoj agenciji Sjedinjenih Američkih Država? Kako je to moguće? Da li sutra da očekujemo da ne znam, Kokin Brod, da Kragujevac, da Kraljevo, da neku reku Savu, Drinu, Dunav na toku kroz Beograd? Pa dobro, imamo sad ovaj novi zakon, njega, pa možda. Ko je to njega ovlastio da on delove teritorije Srpske države, Republike Srbije, predaje strancima na upravljanje? Koliko je puta Aleksandar Vučić rekao ne dam Gazivode, ne dam ovo, ne dam ono. Ne dam Šiptarima, ali nije rekao ne dam Amerikancima. Aha, pa je, to je ovo, to ali zato je već, kad ste pomenuli da je ta vest sklonjena u medijima, zato je vesti da je Grenell čestito Vidovdan. Mislim, da, od toga imamo mnogo. To je, mislim, najudarnija bila vest u svim medijima, ali ovo nije prošlo zapaženo. Doćemo, poslije imamo i sad ovaj zakon o vodama koji je usvojen. Međutim, u ovom studiju smo dva puta pričali o jednoj aferi, iskreno jednoj od omiljenih meni afera režima, zato što je vrlo jednostavna i dokazano da je sam Vučić lično uključeno izvršio, ajde kažemo, pokrao državu, tako što je zadržao i lažno prikazao vrednost određenih predmeta. Vi ste među vremenu dobili i odgovor od Agencije za sukob interesa. Agencija za sprečavanje korupcije. Korupcije. Šta se dešava, znači da podsjetim gledaoce, Aleksandar Vučić je čitav niz predmeta od kojih su neke umetničke slike. Koje je dobio od stranih diplomata. Dobijući od stranih diplomata razne vrste, prijavljivo za neke smešne vrednosti, manje od 800 dinara ako se sećam. 200, 300, 500, tako da 700. Tako da imamo umetničke slike koje su koštale po 200-300 dinara. Vi ste podneli prijavu protiv toga, tražili da se utvrdi šta je vama agencija, koja je inače zadužena da to kontroliš odgovorno. Agencija za sprečavanje korupcije u skladu sa zakonom kontroliše javne funkcionere, kontroliše njihovu imovinu, kontroliše te poklone koji su po slovu zakona postaju državna imovina. I to su pokloni, znate, neki ljudi se možda nisu dobro shvatili. Pa kad kažu, 700 dinara, 800 dinara, znate, bilo je komentara i na društvenim mrežama, kaže, oni kradu milijarde, on ih napada za smešne cifre. To su pokloni koji vrede stotine hiljada evra. Samo ta jedna slika koju je dobio od ovoga šejka Bin Zajeda vredi možda i nekoliko stotina hiljada evra. Ali on je prijavio da je njena vrednost 700 dinara. Više od toga vredi obično platno. Već da je prijavio da je 900, bila bi druga procedura. Pa, to je nešto neverovatno. On je prekršio zakon time što deo poklona koje je nesporno primio je zadržao za sebe, nije ih prijavio državnim organima. Bukvalno ih je ukrao. I to je zloupotreba službenog položaja. Ako vi obavljajući dužnost potpredsednika vlade, ministra, predsednika republike, dobijete prigodni ili protokolarni poklon od nekog diplomate, od predsednika strane vlade, od neke velike kompanije sa kojom se sastajete, to po zakonu postaje državna imovina. On te poklone, umesto da je prijavio i predao kako je to radio drug Tito
na koga se on često poziva, pa vi sad možete da vidite koje poklone Tito dobio od stranih državnika. Vučić je to sve gurao pod mantil ili u torbu i kao Šojić nosio kući. Dobro, lopov. I to je, možemo da kažemo da je Aleksandar Vučić sada lopov. To je ozbiljno krivično delo. To je zloupotreba službenog položaja, kvalifikovani oblik, teži oblik s obzirom na ukupnu vrednost tih poklona koje je pokrao. E sad, meni je bilo, verujte, veoma zanimljivo i sa velikim nestrpljenjem sam čekao. Mi smo 38 prijava podneli Agenciji za sprečavanje korupcije. Ja sam, to je 38 prijava za 38 različitih predmeta. Za 38 različitih predmeta koje ili je prijavio, ali je prijavio znatno manju vrednost kako bi mogao da ih zadrži. Jer te predmete velike vrednosti može da zadrži najviše 10% prosečne plate. U to vreme to je bilo 20 evra. Pazite, on to nije mogao da zadrži. Da bi mogao da zadrži, on je prijavljivo vrednost 200 dinara, 300 dinara, 600, 700 i tako dalje. A onda skoro dve godine nije prijavio ni jedan poklon. Ima je veliki broj susreta u to vreme. Dobijao je od najmoćnijih svetskih državnika poklone. Mnogo je od tih poklona i pred kamerama. Čitava Srbija je gledala kako on od Lukašenka, koji je veliki prijatelj Republike Srbije, a kome je uveo sankcije pre nekoliko dana ili nedelja, od njega je dobio na poklon staru i veoma vrednu ikonu Svetog Nikole. I to je gledala čitava Srbija. Vi imate ne znam koliko snimaka, sve su televizije o tome izvestile. On to nije prijavio. I mnoge druge poklone koje su vredni desetine ili stotine hiljada evra, to moraju proceniti. Ja sam laik, ja ne mogu proceniti koliko ta ikona vredi. Ali je on bio dužan da je preda državi, jer to je državna imovina, pa da onda državni organi utvrđuju njenu vrednost. E sad, šta je odgovorila agencija? Za poklone koje je prijavio pa zadržao, prijavljujući znatno nižu vrednost od tržišne, agencija odgovara, kažu, kako te poklone koje je Vučić prijavio, da agencija ne vrši neposredan uvid u poklone, da bi mogli da se izjasne da li je ta cena tržišna ili ne, a kaže da spisak poklona objavljuju samo radi transparentnosti. Zamislite to ludilo. Znači, agencija vodi tamo registar neki i objavljuje šta god im napišete. Dobijete avion na poklon, napišete da on vredi jedan dinar, zadržite taj avion i agencija kaže, pa mi ne znamo, mi samo to što nama predaju državni funkcioneri, kaže, mi to objavljujemo radi transparentnosti, a ne vršimo uvid u same poklone. To je naravno, zašto je mene obradovao taj odgovor? Jer je toliko ludački da ja to nisam ni mogao da zamislim da ću toliko glup odgovor dobiti, jer u samom zakonu, u članu koji definiše, da li je član 6 ili 8, koji definiše nadležnosti Agencije za sprečavanje korupcije, kaže da agencija je dužna da proverava istinitost svih podataka iz evidencija koje vodi u skladu sa zakonom. Između ostalog i evidencije o poklonima koje dobijaju javni funkcioneri. I drugi deo odgovora, koji se odnosi najviše na ove poklone koje uopšte nije prijavio, a kažem, to je pred očima čitave nacije bilo, kaže agencija da mi u našim prijevama nismo, kaže, priložili dovoljno dokaza da bi ih uverili da je to zaista, da su naše tvrdnje tačne, a kaže, zakon agenciji ne daje istražno ovlašćenja da bi oni to mogli sami da provere. Agencija za sprečavanje korupcije. Dobro, možete i dostaviti video kad mu Lukašenko. Naravno, evo, mi smo sada, upravo to ćemo da uradimo. Zamislite ludilo. Kaže, agencija nema istražno ovlašćenje. Pa nema istražno ovlašćenje, ali ima u skladu sa zakonom. Može da traži. Ovlašćenje da proverava, da utvrđuje, pa oni su ti koji... Dobro, oni su utvrdili da je Vučić nesporno dostavio taj spisak sa tim. Zamislite to, ludilo. Pa dobro, znači, imali smo Ustavni sud koji se oglasio nenadležnim u slučaju brisanja sporazuma. Ovo je... Suštinski su oni sami rekli da agencija nema nikakva ovlašćenja, da ništa ne može da proverava, jer nema istražna ovlašćenja.
Ja ne znam zašto onda uopšte postoji ta agencija. Ne mogu da nađu predsednika da mu upute poziv za sud, policiju u kojoj ne može da utvrdi njegovu adresu, tako da ovaj odgovor i nije toliko strašno šta se sve dešavalo sa Aleksandrom Vučićem. Tako da ćemo mi sa velikim zadovoljstvom sada predati i fotografije, mi smo to sve naravno prikupili, fotografije gde se on vidi sa tim poklonima, video snimke i veliki broj novinskih izveštaja o tome. Vi imate po sajtovima o svim, pa mi smo to na taj način i našli, mi nismo uhodili Vučića. Dobro, ali postoji još neka instanca na Vučićevom na Instagram nalogu, on je objavljivo na Instagram nalogu slike tih poklona koje kasnije nije prijavljivo. Ali za ovaj prvi deo, znači ovih poklona za koje ste vi konkretno navili, oni vam odgovorili to, jel postoji neki drugi način, neka druga instanca gde vi možete podnositi prijavu? Druga instanca je krivična prijava. I mi ćemo, znači sad malo gnjavimo Agenciju za sprečavanje korupcije, a onda ćemo podneti krivičnu prijavu i tražiti da tužilaštvo reaguje u skladu sa zakonom i priložiti sve dokaze. Ako nije dokaz to gde vi vidite da on prima taj poklon i imate evidenciju poklona koja je predata pre 2, 3, 4, 5 godina, dakle ne može. Zašto je ovo, vi kažete, afera? Nije ovo afera. On je ovde uhvaćen u krađi. I ovo je bitno jer je jedino što se odnosi direktno na Vučića. Znate, on voli da kuka, napadaju mi porodicu, decu, brata, ovoga, onoga. Ne. Ovo se odnosi direktno na Aleksandra Vučića. Radi se o evidencijama koje on lično predao ili nije predao za određene. Sastavio potpisu u skladu sa zakonom i to je objavljeno. I ne može Bog otac sada izmeni njegov izveštaj iz 2015. 16. 17. 18. kada je primao poklone koje nije prijavljivo ili koje je zadržao suprotno slovu zakona. Dakle, u normalnoj državi da mi imamo medije koji su, kako kažu, protiv njega, jer po meni N1 podjednako radi za Aleksandra Vučića koliko i Pink. Tu nema nikakve razlike. Suštinski, ako pogledate. Oni vode, drže iste te teme koje njemu odgovaraju. Znate, pitanje, evo, juče preključe bilo pitanje N1, kažu, pa da li je, pitaju Vučića da li je po zakonu da on zove ministra finansija i traži 9 miliona evra za put tamo sa lica mesta. I onda on odgovara, znate, između pitanja koje postavlja Goca Uzelac i ovih pitanja koje postavljaju ovi sa N1 koji su kao protiv njega, nema velike razlike, čist penal. I onda on kaže, pa ja nisam tražio za sebe, ja tražim za građane, da oni žive bolje i ja ću i dalje to da radim i hvala vam što ste me podstakli. To je jedna predstava. Zašto ga niko ne pita kada ćete vratiti poklone koje ste ukrali? Ovo gde je očigledno da je prekršio zakon. To ne pitaju. Prema tome i dalje postoji velika selekcija i isto te televizije koje su kao protiv Aleksandra Vučića stalno daju prostor nekim likovima koji Vučiću nikakvu političku štetu ne mogu da nanesu. Oni podstiču raspravu mesecima već da li Boris Tadić treba da bude taj koji će se kandidovati protiv Vučića, da li on može da ga pobedi. Pa Boris Tadić je politički mrtav, on je taj koji je napravio Srpsku naprednu stranku. Da ništa drugo nije uradio protiv srpskog naroda, uradio je mnogo groznih stvari. Od isporučivanja Haškom tribunalu preko raznih pljačkaških privatizacija, pa on zaslužuje da ide na smetlište istorije. Ali je napravio najgrozniju moguću stvar formiranjem Srpske napredne stranke. I sada je on taj koji treba da daje recept i da nas poduči, pošto je on najpametniji, da nas poduči kako sa tom zlu koju je on napravio treba stati za vrat. Meni je čak simpatično nekada u jednom momentu više, sad je malo to utihnulo, ali ne bi me čudilo, čak je bilo predloga da Boris Tadić bude taj protiv kandidat Aleksandru Vučiću, ali mene, ajde da budem maksimalno mračan, podsjeća na to kao što je Ivan Stambolić trebao da bude kandidat Vučiću, u stvari mu je CIA namenila drugu ulogu, tako da Tadić pa bi trebao da se zabrine. Ne, Boris Tadić je, Boris Tadić je idealan kandidat, pa pazite, on nije mogao pobediti Tomu Nikolića. Kako očekujete
Da, da pobedi Aleksandra Vučića. Zato kažem, ako ga i guraju to, bojim se da ga ne guraju za neku drugu ulogu. Je pregazio i to mu sve žive, mislim. Ne verujem ja da će baš do toga doći. Dobro, mi volimo neke malo teorije zavere. Volite malo da uzburkate javnost, da neko kaže da najavljuju atentat na Borisa Tadića. Ako se nešto desi, kad je bio da, Starović emisiji. Ovaj, treba gledati stvari da, i porediti. Da. Mislim, Amerikanci su ovaj, mračni dosta, ali nisu mnogo kreativni. Primenjuju da. Iste metode već decenijama. Pa imaju ona druga metoda, da. Sada ne pričam o tome, da ne kažu posle priziva u ubistvo leči, ali ima i druga metoda koju su oni primili. O tome u nekoj drugoj emisiji. Ali evo, rekli ste da opozicija, ne ova ostala opozicija, sebe znači izdvojete, umesto da ukazuje na konkretne laži ovaj, koje režim ili Aleksandar Vučić govori, oni gube vreme na ove gluposti. Pa koje su te konkretne laži, evo, umesto osim ove koje su pomenuli, šta je to kad Nemanja Šarović i general Božidar Delić koje sa vama ovaj, u stranci odete na teren ljudima, šta vi to njima kažete, da ih probudite, da oni vide da je Aleksandar Vučić? Da li ste vi, na primjer, znali da je Republika Srbija krajem prošle godine, onako u jeku korone, uložila 100 miliona evra u JAT, odnosno u Air Srbiju, kako se to sada zove, i da je preduzeće koje ima dug iznad vrednosti kapitala, 200 miliona evra, da je kupilo 31% tog preduzeća, izvršena je dokapitalizacija, kupljeno je 31% Air Srbije za 100 miliona evra. Ja ću vas podsjetiti da je Republika Srbija prvo smanjivala vrednost JAT-a da bi 40 miliona dolara koje su, navodno, Arapi dali kao pozajmicu, bilo 49% preduzeća. Znači, vi ovu sad šolju prodate 49% nje za 40 miliona dolara, što je opet znatno manje od 40 miliona evra, a onda 30% te šolje kupite za 100 miliona evra. Dakle, Srbija kada prodaje, onda prodaje u bescenje, a kada kupuje, onda kupuje papreno skupo. Koliko vredi Air Srbija? Govori i podatak da je minus, da je gubitak poslovanja u 2020. godini bio 80 miliona evra. Dobro, sad ću mnogi reći, pa zbog korone. Korone. A šta ko vam ja kažem da je tako bilo i svake od prethodnih godina? Priprema za koronu. Priprema za koronu. Pa najgora korona koja, je koja nas je zadesila. Ali to je upravo dokaz da smo mi zemlja koja najbolje podnosi ovaj ekonomski posljedice korone, ako je gubitak JAT-a svega 80 bio miliona isti kao evra i prethodne godine. Kada nije bila, znači korona nas nije dotakla. Korona nas i tekako dotiče, ali najgora korona koja nas je dotakla je vlast Srpske napredne stranke. Dobro, možemo da kažemo konkretno u toj malverzaciji, ja ne znam kako bi nazvao, koliko je Srbija izgubila kad se sve ukupno uzme? Srbija je izgubila, ja mislim, negde oko 600 miliona evra u prethodnih 7 godina. I to je ogroman iznos, ali je veoma teško. Kod nas je sve, ja ne volim taj izraz, netransparentno, ali kod nas se stalno zloupotrebljava vlast i oni stalno stavljaju oznake tajnosti podatak. I vi ne možete znati uopšte šta je sve Srbija dala da bi ta firma postojala i da bi dalje Etihad bio tu gde je. Etihad je izašao iz svih drugih aviokompanija evropskih u koje je bio svojevremeno ušao, pa napravljen je dug preko 3 milijarde evra. Jedino su nakon petogodišnjeg perioda odabrali da ostanu u Srbiji i da ostanu u Air Srbiji. Zašto? Zato što država neprestano upumpava ogroman novac, zato što je nama pre nekoliko godina slavodobitno motiv državi, odnosno Vučiću, da upumpava? Da potroši 600 miliona novca građana Srbije da bi Etihad i dalje bio prisutan. Motiv je isti kao i za sve poslove koje Vučić radi sa Arapima. A to je pljačka. Pljačka Air Srbije je ogromna pljačka i ako se setite, Aleksandar Vučić je pre izbora. Kako se vrate te pare nazad, obećavao, Vučiću ili nekom njegovom? Ma oni su te pare izvlačili na različite načine. Ja ne mogu, ja nisam neko ko može da uđe u dokumentaciju JAT-a i da pregleda svaki pojedinačni ugovor o kako su oni uzimali Etihad, uzme na leasing avione, a onda ih po duplo većoj ceni da JAT-u. Dakle, napumpavanjem različitih ugovora Srbija je izgubila stotine miliona evra. To pre promene vlasti
je nešto što ćemo teško saznati, možda je taj iznos i veći. Ono što ja mogu da garantujem je da je u prethodnih 7 godina 70 milijardi dinara minimalno, ali pazite, 70 milijardi dinara minimalno Air Srbija koštala Republiku Srbiju. Mi ne znamo koliko je aerodrom Beograd do kraja oprostio dugova, ja to nemam načina da saznam. Mi ne znamo koliko je Air Srbija uštedela time što se vlada Republike Srbije obavezala da će Air Srbiji, što se vlada Srbije obavezala da će Air Srbiji obezbediti povlašćenu cenu goriva. Koliko su, pazite, jedan od osnovnih inputa i najvećih troškova aviokompanije gorivo. Ako vi gorivo dobijete 30 ili 50% jeftinije od onoga kako dobijaju druge kompanije, pa to je ogroman novac na godišnjem nivou. Ako vi desetine miliona evra oprostite aktivno aerodrom, ne, ali aerodrom Beograd ne naplaćuje svoju uslugu do trenutka kad je preuzeo Vinci ili Vinci, kako se već zove, nije ni bitno, to je nešto što da je imao JAT, pa on bi funkcionisao perfektno. Ja vas podsjećam da su oni govorili kako je JAT nekada gubio i po 30 miliona evra godišnje. I da je zbog toga bilo neophodno da se, da se napravi to strateško partnerstvo, i oni su govorili da će do 2016. godine Air Srbija biti profitabilna kompanija. Umesto toga, država i dalje upumpava ogromna sredstva, kad nisu mogli dalje da čekaju, da ne bi potonuo potpuno JAT, oni su uleteli sa 100 miliona evra i kupili 31% kompanije koja ne vredi ništa, koja ima mnogo veći dug od vrednosti kapitala. To je jednostavno ludilo. Dobro, još neka? Pa mnogo je, kako se zove, Beograd na vodi. To je ogromna pljačka. Grad Beograd, Republika Srbija, je dala preko 100 hektara zemljišta privatnom investitoru. Grad Beograd je raseljavao. Grad Beograd uređuje komunalnu infrastrukturu. Grad Beograd uređuje parkove. Grad Beograd sklanja železnicu. Grad Beograd je dao ne znam koliko, mislim skoro do 100 stanova onima koji su tamo bespravno živeli, onim udžericama, da se ne bi dizala prašina. Ljudima koji nisu imali nikakvo pravo, živeli po napuštenim vagonima. E sad, da su ih iseljavali na silu, neko je mogao tu da vrišti, da pišti, da kaže u pomoć, onda su oni rekli pa ajmo o trošku države, o trošku grada, evo ti stan od 50 kvadrata, evo tebi ovde, evo tebi onde. Ljudi kažu pa bolje da živim u napuštenom železničkom vagonu ili da dobijem stan u vlasništvu. Naravno da je bolje stan u vlasništvu. I zato su se oni raselili u tišini. Jedino ove u Hercegovačkoj nisu mogli da rasele, jer nisu imali interes. Nije mogla država da im da poslovne prostore na drugom mestu, jer je ovo sve bilo nelegalno. Ali nisu želili da čekaju sudske procese da se to ruši, i onda su to porušili na silu. Jer izašao Aleksandar Vučić, znam, rekao znam ko je rušio Hercegovačkoj, to su bili idioti i samog vrha gradske vlasti, dakle Siniša Mali, Goran Vesić i tako dalje. I oni su nakon toga napredovali. Dobro, a gde završavaju svi ti silni milioni? Ovde sad pričao ja milioni. Kako se oni vrate? Aleksandar Vučić siromašan čovek, Andrej Vučić još siromašni, nema ni džipa. Ja to ne znam i nemam potrebu da ulazim u nešto što ne znam. Pa je li ovo dovoljno, je li ovo malo? Pa nije malo. Pa to je ogromna pljačka. Zašto? Ja sad treba da kažem, evo nosi Vučić pare na Mauricijus, i onda on treba da kuka sutra i da kaže evo optužuju me i evo ja imam dokaz da nemam pare na Mauricijusu. Šta mene briga? Dobro, ali vi kažete neko izlađe pare, očigledno je. Samo retardirani, ovo je, kao i ovi iz opozicije. Nije niko toliko glup. Pazite, ovo je pa očigledno. Ovo je očigledno toliko koruptivno. Da ja nemam potrebu sada da se bavim time gde su pare. Ali je povređen javni interes, to je očigledno. Naneta je šteta državnom budžetu, naneta je šteta građanima Srbije. Da li su oni to radili zato što su lopovi, ili zato što su pokvareni, ili zato što su retardirani, ili su i pokvareni i lopovi i retardirani, potpuno je sve jedno. Sa stanovišta običnog građanina koji je oštećen, jer, pazite, stotine, pa da vam neko da 10 ari na tom prostoru,
Vi biste bili bogat čovjek, podigli biste zgradu, dali bi investitoru, uzeli bi trećinu kvadrata i poslovnog prostora. Kako je moguće da država ništa ne zaradi, a nekome je dala više od 100 hektara zemljišta u centru grada, na ušću dve reke. Dobro, ali sad to izgleda jako lepo. Nekad je bilo ruglo, to je glavni argument vlasti. Da, da, da. To je decenijima bilo ružno, to je bilo ruglo Beograda, a Beograd sad izgleda prelepo kad se vozite rekom. Ja sam stvarno jedan dan krstario Savom. Pa to, to je milina videti. To je, pazite, to je milina... Svaka čast, Aleksandru. Pogotovo je milina onima koji su napunili, koji su napunili džepove od tog posla veka. I to je nešto što je pod direktnim patronatom Aleksandra Vučića. Ja mislim da on lično gradi negde sebi kuću u selu, ne bi je toliko puta obišao koliko je obišao radove u Beogradu na vodi. I on Dobro, je taj... danas je teško naći dobre majstore. Jeste, pa da, i on zato to obilazi. I oni tamo čekaju spremni da nešto odvrnu, zavrnu i da on pita kako je. Ali ovaj, očigledno je da je to pljačka. Meni više od ovoga što znam dokaza ne treba. Iznosit ću ja te dokaze i u buduće. Prema tome, ja mislim da sav kriminal ozbiljan u ovoj državi kreće od Aleksandra Vučića. Pa on je sam rekao u prvom trenutku da je Kokeza ukrao 600 miliona evra. Sećate se toga? Pa je onda, gostujući da li beše kod Marića na Happy-u, rekao da je možda ipak mnogo 600 miliona evra, ali da svakako jeste bila krađa u stotinama miliona evra. Gde je sada Slaviša Kokeza? Čovek koga je on lično postavio na mesto predsednika Fudbalskog saveza. Da li je on u pritvoru? Da li neko potražuje te stotine miliona evra? Ne. Znate, ajde da se dodaknemo malo, na primer, stalno optužuju, samo jednu stvar, dakle, oni stalno optužuju Đilasa da je ukrao 619 miliona evra prodajući sekunde na nacionalnim frekvencijama na radio televiziji Srbije. Da li znate, gospodine Marinkoviću, na koji se način danas prodaju te sekunde? Na isti, verovatno. Na isti način, kao i za vreme. A ko je vlasnik agencije sad? Pa, delimično i dalje Šaper. Šaper je uspeo tu da prepliva, da promeni dres. I ušli su još neki Vučićevi ljudi. I dalje, ako je krao Đilas, pa kradu i oni. Isto, na isti način se prodaju sekunde. Isto su i dalje enormne zarade, ali ono što nekad nije valjalo, je sad valja do određenog trenutka. Da li je Kokeza uzeo više za sebe nego što je trebao, da li je zaboravio nekome da da njegov deo, podneo čovjek ostavku i molim lepo, da li on platio taj oprost grehova i na koji način, da li svojim ćutanjem, znate, čitava Srbija se tresla nedeljama, Nebojša Stefanović prisluškivao Vučića, Nebojša Stefanović napravio mafiju, Nebojša Stefanović doveo u opasnost porodicu predsjednika Republike, smenite ga, malte ne, linčujte ga, terajte ga u zatvor, tako je. Koja sad objavlja slike na Instagramu, pazite, kako trenira, oznojena. Čovjek podneo ostavku na mesto predsjednika gradskog odbora SNS-a i danas je ministar odbrane i dalje kontroliše sve bezbednosne službe u Republici Srbiji. Nebojša Stefanović, da nije bio zlonameran u MUP-u, pazite, da je samo idiot, pa je dozvolio da se formira klan koji pravi ljudske ćevape, koji seče glave, koji vrši razna kriminalna dela, prodaje drogu i tako dalje. Da je samo bio potpuni kreten i da je potpuno nesposoban. Pa kako takav može da vodi Ministarstvo odbrane, koje je suštinski još važnije od Ministarstva policije? Nije Vučiću važnije. Nije Vučiću. Dakle, on je legao na rudu, upozoren je i nastavio dalje. I to vam pokazuje kakva nam je država. Ali Aleksandar Vučić je taj koji snosi krivicu za to što je takav Stefanović, takva Dijana Hrkalović, takav Vulin, takav Toma Mona, takav ovaj, takav onaj, uopšte dospeo na poziciju da nešto radi, da o nečemu odlučuje. Da odlučuje o trošenju miliona i stotina miliona i evra novca građana Srbije.
Samo se vratim za trenutak na Kaukezu, bilo mi je zabavno kad je krenuli ti napadi na njega, zato što je par godina ranije Kurir, dok ga nije kupio Mondo, takođe ne. Parama građana Srbije, ali nebitno sad o tome, na slične načine kao što skupljene ove televizije koje ste pominjali, i objavio tekst gde ovaj, u tom trenutku Kurir nije bio za Vučića, pa su objavili da je Kaukeza ukrao 600 miliona za Vučića. U tom trenutku su dizali celo, dogovarali su. Ne, znači nekoliko godina ranije, pre nego što je Vučić saznao da je Kaukeza ukrao 600 miliona, Kurir je saznao da je Kaukeza ukrao isti cifru od 600 miliona, ali za Vučića. I tada i mislim da taj članak čak i dalje stoji na Kuriru, da nisu uspeli, jer da velika arhiva nisu ga našli da ga skinu, ali bilo je ovaj veoma interesantno. To pokazuje da kada odgovara Vučiću on nečega može da se seti, a kada mu u narednom trenutku više ne odgovara ili kada mu je opasnost veća, on to veoma brzo zaboravi. Ali apsurdno je, po meni je apsurdno politički napadati bilo koga osim Aleksandra Vučića, jer svi ostali su izvršioci na radove. Svi ostali zavise... A ne zavise... mislite kad odete među građane da se ljudi nekad umore od napadanja Vučića? Ja ga ne napadam. Ja iznosim stvari koje su... To sad ovdje cijelu emisiju napadam. A nije to šta znači napadam ga. Ja iznosim... Pa da pričate o njemu, pričate o... Ja... A kome da pričam? O ljudima koji ne odlučuju ni o čemu. On je sam sebe stavio u poziciju čoveka koji odlučuje o svemu. I on je neko ko suštinski mora, ako svemu odlučujete, onda za to morate preuzeti odgovornost. Ja iznosim činjenice. Ja nisam rekao Vučiću je ružna ti frizura, ili si ovo, ili si ono. Ja iznosim činjenice koje su nesporne. Evo, neka me tuži za bilo šta od ovoga što sam izneo. Najveći koruptivni poslovi su pod njegovom palicom. I on je, pazite, Mlađan Dinkić je doveo Arape. I tu se uključio Siniša Mali. Prvo, vezano za Air Srbiju i tu ogromnu pljačku. Prvo, za naduvavanje dugova Air Srbije da bi 2014. godine obavice. Republika, ne, nego da bi Republika Srbija 2014. donela zakon kojim je preuzela dugove JAT-a. Preko 19 milijardi dinara u to vreme je zakonom preuzela Republika Srbija. A upravljanje JAT-om je još 2013. godine preuzeo Dane Kondić, koji je po ubrzanom postupku dobio srpsko državljanstvo, da ne bi ovi iz Evropske unije rekli da JAT-om upravljaju stranci. I onda su zidali dugove i nazidali negde oko 170 miliona evra, povećali kroz dva izveštaja, povećali te dugove. Onda je država platila preko 19 milijardi dinara, preuzela dug JAT-a. I šta je najluđe? Imate dug koji kao postoji, dakle ono što nije plaćeno prema dobavljačima za izvršene usluge i preuzeta dobra, ali onda imate jedan deo gde kaže država plaća i ono što je JAT već platio. Nadoknađuje i to, jer kaže oni nisu mogli da čekaju državu nego su izmirili. Pa ako je kompanija imala sredstva, platila gorivo, platila razne druge ove usluge. Kako to može ući u dug kompanije? Dug kompanije je ono što dugujete. Kako može biti dug ono što je kompanija platila iz sobstvenih sredstava? Dakle, takav lopovluk nije viđen, ja mislim, u istoriji bilo gde. Ali je to onda rađeno kroz skupštinu. Da Narodna skupština donese takav zakon, da sutra kad padne vlast, oni kažu i Siniša Mali, zakon je zakon. I Vučić, donela Narodna skupština, mi s tim nemamo nikakve veze. Ali moraju imati veze. I onda je krenuo, kada su obavili taj prvi posao koji je građane Srbije koštao više stotina miliona evra, i onda su krenuli na više. I onda su krenuli u projekat Beograd na vodi. Mi sad treba da se podsjećamo Vučićevih obećanja iz tog perioda. Znate, setite se desetina ili beše stotina miliona svinja koje je trebao Tenis da proizvodi. Pa setite se da su isto koliko je hektara su Arapi Mubadala, ali tako se beše zove kompanija, preuzeli za smešno male pare, da bi naučili oni nas kako treba neko da se bavi u Srbiji poljoprivrednom proizvodnjom. Šta je sad sa tim projektima? Propali su. Dakle, mnogo je krađe, mnogo je lopovluka i građanima Srbije na to treba ukazivati. Treba ukazivati na to da je kod nas kilometar autoput
skuplji po 3 ili 4 ili 5 puta nego što je u zapadnoj Evropi. Gde je sve skuplje, gde je inženjer skuplji, gde su radnici skuplji, gde je sat rada mašina neuporedivo skuplji. A mi donosimo asfalt iz Kine. A mi donosimo, transport je skuplji. Još jedna stvar, sve to što se radi, svi ti autoputevi, mostovi koje rade Kinezi, od toga država nema apsolutno ništa. Mi uzimamo kredit od njihovih banaka. Taj kredit i te pare zapravo nikad ne vidimo, jer su izvođači njihovi. Ne znam da li ste i koliko ste, ja sam dosta puta u ovih prethodnih meseci po Srbiji, gde god rade, pored puta vi možete videti, ograde žicom, imaju one montažne barake. Evo mi nasilju resnika. Tu imaju radionice, tu jedu, tu spremaju hranu, dovlače kontejnerima sve što im je potrebno, od nudli, od pirinča, od svega živog, dovlače svoje radnike. Kompanije njihove dobijaju novac, izvlače ogroman profit. Za srpsku privredu to ne znači ništa. A onda nam pričaju o stranim investicijama i pričaju o tome da raste srpski bruto društveni proizvod. To što se mi zadužujemo da bi napravili, kad kažu ovi su protiv autoputeva, ne. Treba ih praviti, ali da vidimo po kojoj ceni. Kada se zadužite da bi nešto kupili, pa nema tu povećanja bruto društvenog proizvoda. Nema nove vrednosti. Jedno je da Srbija da kažu, evo, poljoprivredna proizvodnja veća toliko, industrijska proizvodnja veća toliko, greenfield investicije prave stranih investitora koji ne dobijaju po 100.000 evra po radnom mestu. To bi onda imalo smisla. Sve ovo je veštački. Ja se plašim da kada ova vlast bude sklonjena na ovaj ili na onaj način, da će Srbija biti toliko zadužena da će biti veoma, veoma teško bilo kome ko bude sledeći na vlasti posle njih da za građane Srbije uradi nešto dobro. Dobro, samo ovde kažem u slučaju Kineza, to ovo nije kritika na Kineze, njima je poslovni način odličan i za njih. Ovo je kritika svoj na vlast u Srbiji koja sklapa takve ugovore. Takvi ugovori se sklapaju sa Rusima, čisto da razumemo jedino što, koliko mi je poznato, ono što je, Ruska železnica ipak uzimala domaće izvođače, ne u nekoj velikoj meri. Velika je razlika i velika je razlika i u ceni kredita i, znate, ovde su ipak iznosi koje mi plaćamo po kilometru autoputa jednostavno ogromni. I problem je što Vučić državnim parama, on nešto da Kinezima, nešto da Francuzima, nešto da ovima, nešto da onima. Projekat Beogradskog metroa, po meni ne bi trebalo raditi. On je potpuno promašen i potpuno sulud. Sklonjena je iz centra Beograda sklonjena je autobuska i železnička stanica. I vi pravite nekakav velelepni trg, umesto da to čvorište dve linije metroa bude tu, kao što je svuda u svetu. Vi imate čvorište metroa, imate autobusku, glavnu autobusku stanicu, imate glavnu železničku stanicu i morate imati vezu ka aerodromu. U svim većim gradovima imate takođe i metro do aerodroma. U Beogradu ja mislim da je situacija takva da čak ne bi ni bilo potrebno dovoljno napraviti tramvajskim šinama da 60 km na sat može da ide bez problema tramvaj. Veoma bi se brzo išlo, a znatno je jeftinije nego da se pravi linija metroa prema aerodromu i mi nemamo za tim niti para, niti potrebe. I drugo, Makiško polje koje je trenutno, da kažem, pustinja, bez ikakve perspektive, vi zarad interesa vi nekog, viziju kao što ima nekog budućeg privatnog investitora, vi pravite metro, jer sad neko vama da kaže, evo kupite gospodine Marinkoviću stan na Makiškom polju, neki je 500 ili 1000 evra kvadrat, jeste? Pa vi bi rekli, možda sam lud, ali toliko nisam. Ali ako vam neko sutra kaže da ćete imati moderno naselje, da ćete imati svu infrastrukturu koju će platiti Beograđani, i ako vam neko kaže da ćete imati metro liniju koju će platiti Beograđani da možete za 15-20 minuta budete u centru grada, onda će to biti neuporedivo primamljivije i cena kvadrata će biti neuporedivo više. Dakle, neko koristi javne resurse da bi omogućio sticanje ekstra profita privatnim investitorima. Dobro, da li su oni odavde ili odande?
Potpuno je sve jedno. Ja, to je kriminal. Ja i vi možda u marketinškom polju vidimo ovaj pustaru, ali Vesić i Vučić imaju viziju, oni vide ne bude, jer iskreno smeli smo se i Beogradu na vodi, pa je bilo potonuće zgrade, muljevito je zemljište, evo vidite kako... Pa to je politički mulj i talog, ali ostaje činjenica da je to ogroman kriminal i da je grad Beograd mogao mnogo zaraditi od toga, da je Republika Srbija mogla mnogo zaraditi od toga, a da jednostavno tu nikakvog profita nema. Tu su izgrađeni milioni kvadrata, grad Beograd, pa to je moglo plati metro. Da se radilo kako treba, mi smo da li ceo, da li pola metroa dobro, imaću mogli ovaj platiti na taj način. Se pominje, da, imamo PKB. Ovo je afera, možemo pričamo ceo dan, ali rekli ste u jednom trenutku da je cela ova nacionalna opozicija kupljena. Ovaj, da li to znači da Pokret Ljubav, Vera, Nada nije nacionalna opozicija ili zašto i vi niste kupljeni? Ne, ja sam rekao da praktično većina tih ljudi, ja što se tiče, na primjer, Zavetnika, što se tiče DSS-a, što se tiče Radikala, Poksa, ja nemam uopšte sumnju da su oni pod Vučićevim političkim šinjelom. Mislim da je to potpuno svakome ko se bavi politikom i ko se u to iole razume da je to očigledno. Ako ćete vi to sporiti, bit ću veoma iznenađen. E sad, vi ste i pitali, pa da, vi ste pitali da li želimo s nekim da sarađujemo. Želimo. Ali sa kim? Veliko je pitanje sa kim možete da sarađujete sad na političkoj sceni ako ne želite da sarađujete sa Aleksandrom Vučićem. Moja ideja bavljenja politikom je da se suprotstavim tom režimu, a ne da budem u nekoj koaliciji sa njegovim satelitima. Dakle, meni je to neprihvatljivo. Onda je bolje da se ne bavim politikom, nego da se politički prostituišem i da sve ovo što sam prethodnih godina govorio i kritikovo iznosio, da sutra kažem, ej, puj pike ne važi. Dobro, ali da li ipak moguće od cijele političke scene u Srbiji, pa da kažem ove nacionalne, ukupno cijele, jedini pošteni su Nemanja Šarović i general Božidar Delić. Nije tamo na tim pregovorima ni bila cijela opozicija. Ima i drugih pokreta u Srbiji koji nisu učestvovali na tim razgovorima i koji se tu niti su bili pozvani, niti su se pojavili. Dakle, ja ne kažem da smo mi jedini koji svi drugi ne valjaju, a mi smo sad divni i krasni. Valje? Ne znam, evo recite mi vi. Teško je izjasniti se. Jel to je odgovorno? Sutra će neko reći pa ti si govorio za njih da su divni i krasni. Ja zaista se trudim da se odgovorno ponašam i prema sebi i prema građanima Srbije. Da za one za koje mi je očigledno, za koje sam potpuno uveren da su, da im Vučić diriguje svakoga dana šta će i kako će i da ga nikada neće ugroziti, smatram da je moja dužnost da to kažem građanima Srbije. Ja sam svestan da će neki reći, je vidi ovoga, ovaj kritikuje, ovaj kritikuje. Ali pogledajte stranke koje dobijaju vreme na nacionalnim frekvencijama. Ja mislim da je to odličan lakmus papir. Kogod ima mnogo prostora na nacionalnim frekvencijama, a nikada suštinski ne govori ništa protiv Vučića, taj je njegov. To ne može drugačije da se kaže. Da mene puste jedan puta na nacionalnu frekvenciju, budite sigurni da bi letelo perje. Pa makar to bio jedan jedini put da gostujem, ali bolje jedan puta da odeš kod čovek da kažeš ono što imaš, makar te izbacili na glavački, nego da izigravam tamo dvorsku ludu, da gostujem svaki drugi dan, čas jutarnji, čas popodne, čas malo uveče. Malo pričate o geopolitici, malo pričate o ekonomiji. I može malo da se kritikuje, moglo bi ovo bolje, svi mi volimo Srbiju, ali nikada ništa o velikom gazdi. I tu se vidi ko suštinski sme protiv njega, ko ne sme. I to je neka vododelnica ovom trenutku. Znate, ne delimo se mi ni ovako ni onako, nego se pre svega delimo ko je Vučićev, ko nije. I vi tih koji su Vučićevi imate i na ovom prozapadnom bloku. Nije to samo rezervisano za ove koji su kao nacionalna opozicija. Dobro. Patriotska. Naprimer. Pa pogledajte evo Gocu Čomić. Pogledajte listu. Dobro, ona je, mislim. Dobro, pogledajte ovu SMS. Dobro. Nadu Macura. Nije Nada Macura, nego Tatjana Macura. Dobro. Evo, pazite, za mene je, na primjer, velika enigma. Kako Tatjana Macura, koja je bila na listi zajedno sa Gordanom Čomić, kojima je Vučić skupio potpise, kojima je Vučić dao pare za medije,
E sad, kako Gordana Čomić je to kao Vučićeva i to je svima očigledno, a Tatjana Macura nije. Pa Tatjana Macura svaki drugi dan na N1, a N1 kao radi protiv Aleksandra Vučića, a nju predstavlja kao nekakvu veliku Vučićevu opoziciju. Kako to ja ne mogu, vi kažete napadam Kevćem ovakav onakav lešinar, nema šta sve. Napadate jednog predsjednika, jeste. On pravi pa izlaz na more. Kako oni koji su toliko protiv njega, nikako mene da pozovu pa da kažu evo pričaj malo o tim poklonima, pričaj malo o Air Srbiji, pričaj malo o Beogradu na vodi, izgovori nešto što će zaboleti Vučića. Jel to kad njemu kao dovedu... Dobro, ali mislim, realnost ideološki nepodobni za N1, mislim, N1 ipak ideološki bira govornike, ne samo prema tome da li su za Vučića ili nisu. Ja to ne mislim, puštaju oni ljude sa različitog spektra, puštaju oni ljude sa različitog spektra kad im to odgovara, ali pa, to je nisam sve... Nisam primetio, to je sve... možda ja ne gledam N1 koliko je vi. Ja pomalo gledam sve. Trudim se da zadržim ne znam, negde zdrav razum. Ko je to bio sa ovog spektra ideološki nepodobnog po njih? Pa ko je to ideološki nepodoban? Da li je, na primjer, Boško Obradović ideološki nepodoban za N1? Pa on nije ideološki nepodoban od kad je ušao blisko, ne znam, sad, danas. Sa prozapadima. Ali kad je počeo da sarađuje sa Đilasom. Ali evo sad ih kritikuje, pa opet gostuje. Ali ne bih se ja sad lepio... Stare navike se teško. Ne bih se ja lepio sad za ovoga ili za onoga. Ali jednostavno to su neke anomalije. Da li postoji neko ozbiljan u Srbiji, kome nije jasno da, na primjer, eto, uzeli smo primjer Tatjane Macure, da ona nema nikakvu stranku, da ona nije... Će morati da izgugle, da vidi da, koje da ona nije protiv Vučića, ali da je eto... Rođaka sa Nadom Macurom, to će ljudi se pitati. Pa ne znam, zaista, ne bi me iznenadilo. Dobro, ima dosta te egzotike na toj levoj strani, tako da ima zanimljivosti. Ali evo da završimo sa aktuelnošću, jednom dosta je bilo prethodnih dana u javnosti, a nadovezuje se nove afere o kojima smo govorili, to jest djeluje kao priprema za neku novu aferu o kojoj ćemo pričati, a to je ovaj zakon o vodama i ta direktna pogodba u medijima, ovim režimski je to pokušano da bude predstavljeno, da je taj zakon donet, da bi se to rešilo pitanje ovih ljudi koji imaju splavove po Savi. Ovo je manje, više to ovih je vikend, to je jedan narodni zakon. Više vikendaša nego ovih što imaju i klubove. Međutim, šta je pozadina toga? Kako vi gledate na to? Pozadina je toga, slično je kao sa Beogradom na vodi, slično je kao Air Srbijom. Ovaj režim se razlikuje od prethodnik u tome što donose zakone kako bi omogućili pljačku. Ovaj režim je doneo zakon da bi 19 milijardi dinara dugova Air Srbije preuzeo kao javni dug. Oni su doneli zakon da bi omogućili da se zaobiđu javne nabavke, tenderi i tako dalje, da se praktično pokloni to zemljište, da država ima nekakvo malo učešće, a da nema profita. I oni donose i ovaj zakon da bi sutra i sa nivoa Republike, sa nivoa grada Beograda i sa nivoa lokalnih samouprava mogli da pljačkaju. Oni kažu može direktna pogodba, ali kada je to jedini način. A ko to procenjuje da li je to jedini način? Goran Vesić i slični njemu na lokalnom nivou, budite sigurni da ih ima i mnogo gorih. Mi možda malo više vidimo Gorana Vesića, ali nemojte misliti da je kadrovska politika po malim opštinama u kojima nema ni medija, iz kojih ništa ne može da se čuje ovde ni u Beogradu, da je kadrovska politika mnogo bolja. Ne, samo još gore. Možda samo manje smešno od Gorana Vesića pojavno, ali su jednako zli on je i više, pokvaren. On je više medijski eksponiran. Ali, da me ne shvatite pogrešno, siguran sam da je inteligentniji i pokvareniji od mnogih na lokalu. Što ne, znate, oni kad vide, pogledajte kako drpaju ovi na republičkom nivou, pa vide kako drpaju ovi u gradu Beogradu, i onda oni kažu, pa ajde i mi to da radimo. Samo da radimo na malo nižem nivou. Hapšenje, da li ovaj zakon nosi hapšenje, sobom opasnost da bi izvori vode mogli pazite, da... Pazite, hapšenje ovoga Aleksandra Jovičića. Koga sad brani? Brani ga Vladimir Đukanović. Kao što brani Jovanjic. Zar vi mislite da će on sutra odgovarati za nešto? Ja ne mislim. Oni su malo zabavili narod, malo su poručili, evo, hapsimo i svoje, nema razlike, nema ovoga, nema onoga. Kad prođe vreme, kad se završi to suđenje, što će biti za ko zna koliko, 2, 3, 4 godine, tako je, oni će reći, evo, korumpirane sudije ga pustile. Mišković, Đilas, 619 miliona evra, ovi oni zabadaju nož u leđa Vučiću i tako dalje.
nema u Srbiji prava, nema u Srbiji pravde, dok god ne bude Aleksandar Vučić i ovaj režim sklonjen. Još jednu stvar, to isto većina ljudi ne zna. Maja Popović, koja je ministar pravde, ona je jedan od najmlađih sudija, izabrana je kao jedan od najmlađih sudija. Studirala je nešto u inostranstvu, pa se vratila, pa je izabrana. Ona je razrešena za vreme bombardovanja. Jer je za vreme bombardovanja otišla u Mađarsku, pobegla. Sudije su imale radnu obavezu. Ona je razrešena kao nedostojna. I onda kao nedostojna stavljena za ministra pravde da bude član Visokog saveta sudstva, da bude član Državnog veća tužilaštva, da odlučuje o izboru, da odlučuje o razrešenju, da odlučuje o napredovanju tužilaca, javnih tužilaca i sudija. Dobro, posle 2000-te su i dezerteri. U kojoj državi, a kakvu vi poruku šaljete? To je jasno, ali to je ono što ste rekli od 2000-te. Tako imamo ministra Vulina koji nije video, bio je slep. Kad je bio rat, onda je progledao i progledao vojni rok. Kad je video Tita, čudo, onda je progledao. Lasersko smanjenje dioptrije čini čudo, tako da je mogo i da ode 15 dana vojsko da služi. Verovatno je tetka iz Kanade poslala, pa je bio ministar, poslala da ne, neki evro i za to je. Postoji ministar vojni, pa sad i ministar policije. Ipak, ko zna šta je sledeći. Progledao pa je definitivno. Pa on je najavio, rekao, ako se Vučić ne kandidira za predsjednika, on će biti kandidat. On je prvi koji je najavio kandidat. Pa ja mislim da on realno posle Vučića najbolji. Mislim da je negde mrtva trka Toma Mona ili Aleksandar Vučić, ali to je mrtva trka. Nismo još imali nacionalne manjine na čelu države, ali sve je moguće. Imamo ove devijantno seksualne, ali mogli bi da imamo jednu nacionalnu manjinu poput Momirovića. Ili Momirovskog, bolje reći. Hvala mnogo gostovanju. Vidim da ste i dalje u jatu lešinara, ali kako sve kažu, tržište je otvoreno. Vidjet ćemo sada kad se vrati nazad te pare od jata, od ovih drugih malverzacija. Možda se i pred izbore, uvek to je čarobno vreme za kupovinu političkih protivnika. Eto, želim. Evo, mi se, da li u poslovnom ili u političkom smislu? Mi se dugo znamo i vi znate da sam uvek govorio ono što mislim, nekima se to sviđa, nekima se to ne sviđa. Meni je to najvažnije, da budem dosledan sebi, da se ne stidim nikoga. Možda, ja ne kažem da sam ja bezgrešan, možda u nečemu grešim, ali tu ploču kod mene nećete gledati. Znači da ja sutra hvalim Vučića, da pričam kako je on divan, krasan, da ja konačno progledam, znači to apsolutno ne. Eto, dok pod Vučićem Srbija po prvi put, ajde da ne kažemo cara Dušana, ali od prvog Balkanskog rata dobija izlaz na more, ljudi poput Nemanje Šarovića nastavljaju da ga napadaju. I dalje su slepi kod oču. Kako će se završiti, da li ćemo se preko prahova kupati u Crnom moru i u čemu ćemo se kupati, ja čini mi se već ove jeseni da nam idu izbori. I do sledećeg gosta, doviđenja.